dobrodošli u moj ritual. Današnja epizoda, kao što možete da vidite po mom outfitu, vrlo specifična jer pripremamo sushi. Neki od vas možda znaju da sam ja na mom Instagram profilu nedavno pitala vas da li neko može i želi da mi pomogne da naučim da pripremam sushi. Tako su se meni putem Instagrama javili divni ljudi iz kompanije Fresh Square koji pripremaju sveži sushi i gotova jela i dostavljaju to u odabrane ideja prodavnice i hipermarket Mercator u Beogradu. Zato ja danas predstavljam divnog Milana koji će mene danas da nauči kako se priprema sushi i ono što su oni meni rekli jeste da oni svakog jutra u cik zore u radnje širom Beograda dostavljaju sveži sushi. Da. Sad mene zanima kad vi to spremate. Pa u noći. Tokom kad noći. Vi onda legnete da spavate. Da, 4, 5, 6, kad se završi, zavisi od poručbine, tako da. Divno. Da bi bilo to što svežije. Šta se na primjer dešava ako ne ako se u nekim tim radnjima ne proda sa sushi? Pa tad se povlači taj dan, se povlači ta količina sušija i sutra nam se pravi nova količina da bi bilo to sveže. Da, to je baš sjajno. Tako zovemo se Fresh Square. Da, super. Ako sam ja neko ko nema pojma da sprema sushi, šta je najosnovnije što treba da znam da bih mogla da napravim kod kuće? Šta je to što mi se treba u stvari? A prvo je potrebno da imaš pjerinač. Mm-hmm. Kratkog zrna. Dobro. I bitno je da budeš raspoložena dok ga pereš. Aha. To je jako bitno što se hrana osjeća. I hladnom vodom ga pereš 7 puta. Znači se u 7 voda mora da se opere. Da ga properem. Ja to onako radim u jednoj kao... U cedici. Da. I opereš ga 7 puta. I posle toga ga ostaviš da se odcedi lepo, dobro. Znači da nema vode. I stavljaš ga, ako imaš kilo pjerinča, stavljaš litru vode. Dobro. I još dodaš 100 mg. Mm-hmm. Stavljaš da se kuva u šerpu poklopljenu, ako ćeš u kućnoj varijanti, ako nemaš kuvalo i te stvari. Da, dobro, ali ovo je za kućnu upotrebu. I onda se stavi nekih 30 minuta, treba da ispari sva voda. Dobro. Poklopljena. Poklopljena, da. I onda otklopiš, izvadiš pjerinač i onda se začinjava. Onda ćemo recept ostaviti na kraju. Ceo recept za sumes koji se stavlja u pjerinač, to je pjerinčano sirće pomešano sa šećerom, soli i ostalim stvarima i to treba lepo da se sjedini. I onda on bude ovako lepljiv kao što ćemo i imati priliku da pravimo. Da, pokazat ću vam posle razliku između dugog i kratkog zrna kako biste znali koji tačno da kupite. I ja ću vi sutra da objavim na sajtu pojedinačni recept za pripremu pjerinča za sushi po Milanovim uputstvima. Ostalo nam je sve da napravimo vegetarijansku rolnicu. Ah, tvoje najomiljenije za kraj. Sam kao svoje svome. Da. Evo izvoli nori algu. Hvala. Isti princip kao za ovom prvu rolnicu. Uh-huh. Malo vode. Osjeti koliko ti treba vode. Meni malo više čini mi se nego tebi možda. 100 grama je porcija. Napraviš kuglicu kako god. I vidi sad, sa leva na desno ideš. I bukvalno gledaj da ga rasporediš duž cele nori alge. Može prođe? Može, samo još malo ovdje u čošak. Za ovu rolnicu stavljamo preko peršun, svež seckan. Da. Okrećemo drugu stranu. Svoj krastavac. Stavljamo red krastavca. Svež seckan krastavac. Ovdje iseckamo i ono što sam ja do sada naučila, jeste da vadimo one semenke kao. Da. Šargarepu isto. Aha, po dvije samo? Pa dovoljno, možeš ti da staviš malo veću količinu. Ja stavljam otprilike koliko mi pravimo za radnju, za freškove proizvode. Avokado. I posljednji sastojak, mango. Isto sečemo na želije. Znači, lekcija broj 2, ne pretrpavajte sushi. Tako je. Idemo sad, znači uzimeš punjenje, preklopiš, praviš kocku, povučeš malo ka sebi, vidi, malo povučeš ka sebi. Šta povučem ka sebi? Norija, ovu asuru, s kojom motamo rolnice. I kad je povučeš ka sebi, onda preklapaš drugi put i ne dozvoljaš vazduh da uđe unutra. I sad kad držiš to, prebacuješ samo preko. Znači, bukvalno samo ga se roleš, koristiš asur. Bravo, sad kocka opet, to. I treći put,
Bravo, to je to. Sada sečemo ovim nožem. Tako je. Taj nož da seče. E, izvini, samo sečem malo vodu. Na ruke? Pa mislim na nož, samo vodi račun na ivice. Baš je oštar. To sam nešto ovako vidio. E, bravo. I sad opet na pola. Da, pola. Bravo. Na šest sečem. Ali ovako je cijelo? Može. Nema veze, može da isečeš i na više komada, ništa to nije ovaj kućni varijant. Nama je striktno to na šest, moramo, takvi su nogorci. To je vegetarijanska rolnica koju prodajemo isto u La Škvera, to je tu ideja radnjama i Merkatoru. Sad ćemo i nju da serviramo. Tu. Kako lako izgleda. Divno. Evo, izvoli ti tvoje serveri. Super. Odlično. Odlično. Ta-da! Ovo izgleda, priznajte da želite. Ono što ćemo sada mi da uradimo, to je da spakujemo ovaj sveži sušik koji smo sada napravili u ove originalno pakovanje koje možete da nađete u ovim radnjama u kojima se on prodaje. I evo, sad će Milan to da nam spakuje baš onako kako izgleda kada vi kupite. Naravno, opet džumbir, wasabi i soja sos. Znači dobijemo sve baš što nam treba. Tako je. To izgleda evo izvoli. Divno. Ovako. Nadamo se da ste uživali, ja ću definitivno već sutra da vežbam malo sama kod kuće. U komentarima možete da nam ostavite baš sva pitanja koje imate. Milan i ja ćemo biti srećni da vam odgovorimo. I uskoro najavljamo još neke interesantne stvari, tako da gledajte nas još. Ćao! Ćao, prijetno!